Devićem, Dušanom Devićem upoznao pre nekoliko godina i kad me moj divni prijatelj Slavo Mlinarević pitao kada ga znam, ja kažem da je moj veliki prijatelj od ko zna kada, a onda Slava kaže da ga on zna i od ranije i tako dalje. Ja kažem dobro, hvala Bogu, dobri ljudi sve dobro i poznaju. Počeli smo neku saradnju, prvo preko ovog, što bi rekli ovi što bi rekli stari ljudi preko Sokoćala, i počeli smo da se dopisujemo. Jednog trenutka sam ja predložio da se nađem ovdje u Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i mi smo se našli i tu smo pričali malo cijeli za 2-3 sata od Kulina Bana i vidjeli smo da možemo i da sarađujemo, da postanemo prijatelji i više od toga. Jer, kako kaže neko, sva ta prijateljstva posle 40-50 godina su sumnjivog, kako se to kaže, nisu porekla, nego eto, motiva. Uglavnom neko tu traži neki interes i, nažalost, dosta puta dolazi da se taj interes i pokarabasi i tako dalje i tako dalje. Eto, sa Duletom smo lepo počeli i on je meni jednog trenutka rekao da ima jednu knjigu koju je on napisao pre 10 godina, posvetio je svojoj deci. Ja sam rekao u čemu se radi, pa kaže, niko nije teo da izda. I onda sam ja rekao, pa ajde, da vidimo o čemu se radi, ja ne vidim da tu nešto. I onda smo se vesno pročitali knjigu i videli smo da je knjiga okej, da ništa to nije nešto naročito opasno, pogotovo možda je bilo opasno stvarno pre 10 godina, jer to što je on napisao, knjiga je kao da je pisana sada, međutim onda je to bilo malo škakljivije, to je o tome će više malo da priča i Dejan i Velja, a ja ću samo da kažem da smo knjigu posle jednog određenog skupili smo nekako mogućnosti, skoncentrisali smo se i izdali smo knjigu, baš Srpski kulturni centar je izdao knjigu, uz pomoć opet nekim našim prijateljima, nešto smo to kao i uvek odradili i Bogu hvala, štampali smo jednu lepo štampari gore na Zvezdari i tako. Knjiga je u stvari jedna kronologija dešavanja od pre 20-ak možda godina, pa i predviđanje eventualno šta će da se desi u budućnosti, ali ja neću o tome pričati, nego eto da kažem još malo o Duletu. Gledajte, u to vreme su ljudi, kada je Dule stasao i svi mi, eto malo generacije iza možda nekih 10-ak godina, nešto se škola tu cenila, pa je on, njegov otac mi je rekao da se jako naljutio na njega kada je on upisao fakultet i kada ga je završio, jer tata mislio da će onda bude fudbaler, a igrao je u grafičaru. Tamo sam ga, eto, spojio sa još jednim Devićem, igrali su jedan protiv drugog i kažu da su bili dobri fudbaleri, međutim, Dule shvatio da možda jednog dana neće biti to što možda neko očekuje njega i završio škole i Bogu hvala, postoje tamo pomoćnik direktora JAT-a, proputovao ceo svet i zahvaljujući proputovanju po celom svetu napisao je ovu divnu knjigu koju smo, eto, večeras rešili da prikažemo. Mi smo je izdali pri kraju 2021. nego, vidite, ovo stvarno nesrećno vreme koje je, ovo je strašno, baš smo danas se videli sa profesorom Pršićem, ali mi spremamo još jednu knjigu tamo ali o bugarskim zločinima koju ćemo izdati, ja se nadam, sledećeg meseca, evo, nešto smo razvukli, stvarno, ko zna, evo, od kad je štampalo sve u redu, ali vidite šta se dešava. Ja kažem profesoru, pa daj što pre, ko zna šta će se desiti u septembru, u tomu, ako ne zatvore opet i tako. Da ja ne bi kao izdavač i predsjednik udruženja mnogo pričao, ja ću sada da predam reč gospođi Vesni Arsić, pa ćemo gospodina Dejana Lučića, Velju Vukašinovića i na kraju gospodina Duleta. I knjigu možete da kupite ovde kod nas, jer ako kupite knjigu, vi ćete u stvari da nam pomognete i za ovu drugu. Ja se ne stidim da vam kažem, ove knjige će prodavati moja supruga i one su po ceni od 1000 dinara. Eto, hvala vam puno, Vesna, izvolite. Dobro večer.
se i hvala vam što ste došli da prisustvujete promociji ove knjige. Mislimo da je dovoljno vredna, da zaslužuje vašu pažnju. Ja ću samo reći nekoliko osnovnih reči o knjizi. Pošto je Đošić već napravio jedan uvod, knjiga nosi naziv Eksperiment sa podnaslovom Hirošima drugi deo. I naravno, kako ko vidi ovo drugi deo, pita, a gde je prvi deo? Prvi deo, to će vam možda bolje još pojasniti autor, ali po mom mišljenju, prvi deo je prava Hirošima, ono što se desilo sa Hirošimom svoje vremeno, a ova knjiga u stvari predstavlja personifikaciju tog događaja. Znači, obuhvata period od 90. skoro celu deceniju, od 90. do 99. nego 1990. do 1999. i jedan epilog, kratki epilog koji je koji je označen, datiran 2008. godine. To je u stvari neka vrsta romansirane istorije. Pojavljuju se likovi stvarni istorijski, stvarne istorijske ličnosti u knjizi, međutim, tamo kad mislite da je prosto deluje kao neko dokumentarno štivo, u stvari pojavljuju se i likovi koji su konkretno đavo i anđeo, znači likovi koji nisu sa ovoga sveta, ali odslikavaju ono što treba da znače. To bi bilo ono osnovno o knjizi, a više će govoriti naši gosti. Pa, izvolite. Dušan Dević, Eksperiment. I još ima drugi deo. Čovjek je napisao knjigu mnogo bolju nego što misli da je napisao. Mnogo je bolja knjiga nego što će obični čitalac shvatiti. Ova knjiga mene podsjeća na Pavićev roman o Hazarski rečnik. Čitajući Hazarski rečnik, koji baš nešto nisam mnogo razumeo, da bih ga razumeo, počeo sam da istražujem tu temu i napisao sam tri knjige. Islamsku republiku Nemačku, Zavere američkih Hazara, o kojoj sam rekao da će američki Hazari da prave državu Hazari u Ukrajini. To se danas događa. I napisao sam dve knjige Kraljevstva Hazara. Neki mladi ljudi, čitajući ovu knjigu, napisat će mnogo knjiga. Ovo je knjiga inicijacije. Vi je čitate, shvatite da nešto ne znate i onda pogledate na Google o tome. I ova knjiga će roditi u svakom od vas istraživača. Ova knjiga se ne čita jedan put. Ova knjiga se prvi put čita roman da vidim šta će da bude, a onda drugi put čitate kao udžbenik za aktiviranje mozga. Većina ljudi mozak uopšte ne koristi. Zapamtite to. Nama već u većini ljudi mozak služi samo kao telefon što služi da odradi na neke radnje. Mozak je u stvari komunikacioni sistem sa povezivanjem sa Akašikom hronikom, ja Akašikom hronikom, sa božanskim internetom. Ova knjiga će vam pokazati šta sve ne znate, a onda kažem, drugi put ćete ga čitati da kažete, aha, pod jedan, ovo treba da naučite. Ovu knjigu sam čitao podlačeći, ja svaku knjigu podlačim kad je nešto interesantno. U ovoj knjizi ima mnogo podvučenih stvari. Ne zato što te stvari nisam znao, nego zato što smatram da treba i drugi da znaju, da, jer to su stvari koje su u stvari temelj za posmatranje društvenog događanja ili ovog početka Trećeg svjetskog rata. Ovaj Treći svjetski rat je u stvari nastavak mnogih ratova. Hirošima drugi deo. A kakve veze ima prvi deo? Pa vidite, Hirošima je, i Nagasaki su izabrani da budu bombardovani od strane Jevreja koji su smislili atomsku bombu, bacili su je na Japance i pravoslavce. U Hirošimi i Nagasakiju žive Japanci i pravoslavci. Ljubiša K. Miljković razotkriva japanski jezik i došao je na društvo 5 ili 50.000 japanskih reči koje su u korenu srpske. Vidite, nikome je u vas ne bi pao na pamet da Hirošima drugi deo govori o nastavku ubijanja pravoslavaca Srba na prostoru Helma.
bar je Napoloni naredio da se Helm preimenuje u Balkan. Helm se zvao. Ovo je knjiga, znači, nešto što će ti iščitavati, razgovarati sa ljudima i istraživati. To istraživanje će sigurno da zainteresuje i vaše prijatelje. Jer će ti ih zapitkivati, jel znaš nešto? Ovde što morate da znate, što je autor dotakao, ali nije smeo da obradi, jer malo ko smeo da obradi, to je priča o Jevrejima i njihovom uticaju na svetska događanja. Francuska revolucija se spominja, ali ljudi ne znaju da su bankari finansirali Francusku revoluciju da bi pobedili i uništili katoličanstvo u Francuskoj. Ubijanje katoličkih sveštenika i plemića stvorio je prostor za novo plemstvo. Novčan. I mi sad imamo rat, koji je sada protiv Rusa, a 99. protiv nas. Mi smo bili predjelo za ovaj rat. A Rusija napada na mnogo puta. Prvi napad na Rusiju je bio zamena Petra Malog sa Petrom Velikim. Petar Veliki bio preko 2 metra visok, a onaj Petar što je otišao u Amsterdam, u Holandiju, je bio visok kao svi Rusi, oko 1,60 m, 1,70 m. Jevreji su ga zamenili. Pronašli su hirovitog čoveka, Gemilov, koji, za koga su mislili da će od Rusije napraviti haos. Ali Rusija nije obična zemlja, to je magijska zemlja. Vi kad dođete tamo, vi morate da je zavolite. Petar je zavolio Rusiju i od Rusije napravio imperiju. On je imperator postao i Rusija od tog trenutka postala se jača i veća. Mi smo pusto strvce tih istih Rusa koji nisu naši roditelji, nego naša deca. I zato se mi radujemo ruskim uspesima, zato što se radujemo i dečijim uspesima. Nema roditelja koji je srećniji kada je sin nadvlada kad postane veći i bolji. Zato se mi svakoj ruskoj raketi radujemo kao da smo mi napravili. A kad zagusti, mi ćemo poslati svoju decu, sine, dođi, buši, buši, kao u onom filmu, jer to nam je jedina nada, jer da nema Rusije, mi bi odavno bili mrtvi. Ovo je knjiga koja će vas pokrenuti, koja će pokrenuti vaše prijatelje. Kao domine, ljudi će početi da čitaju ovu temu, a Dušan Dević je čovjek koji će biti zaslužen za sve, on će biti inicijator nekog razmišljanja, kao što je bio Miodrag Pavić sa knjigom Kazalski reči. Čast da mogu da govorim o knjizi mog prijatelja i kolege gospodina Devića. Ja bih samo rekao nekoliko, ja sam kao i neki podlačio sve što sam mogao ovde, ali hoću da kažem da je on postavio jednu divnu relaciju između duha i ovog zlog upravljača, čoveka, prvog čoveka iz senki koji je prvi među 11 ravnopravnika. Zanimljivu stvar mi je Dule rekao sada da bih tih 11 mogao da bude na fudbalski tim, što je njegov životni ugovor, on je bio fudbalski trener i igrač u jednoj ekipi koja ima 11 igrača, ali u svakom slučaju između ta priča o duhu i zlom čoveku koji daje instrukcije i papi i Pavlu drugom, jel tako, daje instrukcije i Zbinjaju Žežinskom, on je glavni operativac ovde u njegovoj čitavoj priči o pravilju svetskog zla. Pre svega o razbijanju savezne, odnosno ne savezne, nego satarnije. To je jedna etapa ova čitava priča o ome. Druga etapa je razbijanje Srbije. Znalo se tačno, to je samo nastavak, kontinuitet priče, etapa u kojoj sanjaju, je tako, razbijanje same Srbije na centralni deo Vojvodinu, Vojvodinu Kosovo, dalje rastakanje na regione. To sam ja u nekoj priči mogao da shvatim nakon petooktobarskih promjena, su intenzivno krenuli sa tim. Ja sam vezao za tu neki klasterski model industrijske izgradnje Evrope i shvatio sam da su oni nas u stvari hteli region razviti na Niški okrug, na Užički okrug, na Kragujevačko-Bački okrug, što bi bila država malo i što bi bio u uvodu potpuno razbijanje Jugoslavije. Nekako je fino sistematizovao to Dule
i objasnio u kontinuitetu nekom šta se sve tu dešavalo. Šta je to značilo Kraljevina Jugoslavije u Prvom svetskom ratu, zašto se desilo, ko je doneo odluku, a ko je doneo odluku da pravi centar kulturne pokrete i da tu istu Jugoslaviju uništava. Kako je došlo u Drugom svetskom ratu do takvog zločina, znači ko stoji iza toga, do takvog zločina čija je personifikacija bio Jasenovac, ali konclogori ustaški su bili diljem, kako bi se reklo, čitave Hrvatske, Bosne i Hercegovine i tako dalje. Znači, ne zna se koliko je koncentracijskih logora bilo, u ostalom imate jedan mali spomeničić, veliki Jevrejima, je tako, na Dunavu ovde, ali bi tu trebalo da stoji spomenik onima koji su iz Gradiške, Jasenovca i tako dalje bacani. Mi smo u dva svetska rata izgubili u prvom i drugom 2.750.000 ljudi. To je ovaj, po popisu utvrđeno tako. I ovo je knjiga koja na neki način pravi jedan milje da shvatimo kako bi se tragedija mogla desiti kroz Volku Bođu grupe 11, je tako, i duha kog je Dula stvarno imao priliku da upozna u Sibiru, jedna vrlo interesantna kontrastna priča. Obojica su bili vidoveti, naravno će to duh iz Sibira, je tako, do koja je Dula došla na specifičan način. Ovaj zli, znači vođa grupe 11, tako, zli anđeo, crni, je bio stalno u nekoj nervozi jer je ovaj duh iz Sibira čitao njegove misli. Prema tome toliko preporučujem ovaj knjigu. Zaista je, još jednu stvar bih rekao, ja sam to svoje vremena dobio na poklon i mislim da je Dule, tada sam mu sugerisao da je trebao i da nastavi, dobio knjigu Kompliko na pitanje i jednostavni odgovor. E, to je stvarno knjiga koju je trebao da nastavi, da proširi i da dobim sa znanjima. A znao sam negde da ovaj eksperiment nije objavljen u to vreme kad smo mi radili emisiju, knjiga napisana je tako, da smo radili emisiju na našem aeroputu pričajući o nečemu što je bila u velikom delu života Duletova preokupacija. On je bio direktor prve naše low-cost kompanije. Vratio se u JAT iz kog je otišao da bi to napravio. To, nažalost, nije zaživelo. Ali je to sve bilo do perfekcije izvedeno, organizovano i tako dalje. Samo da vam otkrijem još jednu dimenziju. Hvala vam. Pre svega da zahvaljujem svim govornicima, kao i svim prisutnim ovde koji su našli vremena da osmisle ovo druženje. Ja zato neću da govorim puno. Imam nekoliko razloga, dva su osnovna. Jedan je, život me je naučio, kogod puno priča, vi ćete moći da vidite da njegove reči odzvanjaju šuplje. Da on govori, a da to nema nekog velikog značenja. I tako govori 99,9% ljudi. A kod političara čak i onaj 0,01%. I između ostalog, uvek treba da se setimo one Platonove izrečene pre 2.500 godina. Pametan čovek govori zato što ima šta da kaže, a onaj drugi zato što mora nešto da kaže. A drugi razlog svemu tome je, kad god nešto kažete, uvek će se naći neko ko je zlonameran, ko će da iskrivi vaše reči, da ih istrgne iz konteksta, da kaže da ste rekli nešto što nikada ne biste ni pomislili da kažete. I zato sam ja odlučio uvek, kad god imam nešto da kažem, da stavim na papir. Može i to da se krivotvori, ali znatno teže nego ono ranije. I neću da govorim o knjizi, moji prijatelji su rekli dosta, reći vam samo kako je nastala knjiga. Moj sada pokojni prijatelj Aleksandar Jovanović, profesor na Filozofskom fakultetu u Beogradu, me je godinama molio da napiše knjigu, smatrajući da su moje priče iz sveta zanimljive, da je moje viđenje sveta nesvakidašnje, malo drugačije, a ja sam to uvek pokušao da izbegnem pravdajući se prekomernim poslom, porodicom, fudbalom u koji sam bio zaljubljen celog života. I na kraju kad sam odišao u penziju 2006. on je rekao sad nema više, ima da sedneš i da napišeš. I njegove reči su odzvanjale. Uvek je govorio, čovek koji ne napiše knjigu za života,
kao da nije živeo. To treba da znate. Inače, ja nisam pisac, ja sam inženjer po struci, proveo u vazduhoplovstvu ceo život i ovo je to tako došlo na nagovor mog prijatelja. I ima još jedna malo starija činjenica, a to je, ne smijem ni da kažem, kad sam išao u gimnaziju pre mnogo godina, moja profesorka srpskog je znala da ja nemam pojma sa gramatikom i nikada me nije pitala, ali je zato uvek posle pismenih zadataka uzimala moj pismeni i čitala pred celim razredom, često plačući, i govorila: Dušane, ti moraš da pišeš. Eto, još jedan puta želim da se zahvalim svima koji su bili ovde i ako budete čitali knjigu, što je rekao Dejan Lučić, čitajte je pažljivo, čitajte je sa razumevanjem. Hvala lepo. Pošto su svi nešto rekli, ako ima neko nešto da pita, ja ću samo da, malo pre kad je Velja govorio o okruzima, o tim delinima, regionalizaciji, ovih dana sam, evo tu je moj velik prijatelj, pukovnik Šljivančanin, general Šljivančanin, ako to Dejan kaže, pa smo gostovali, da sam govorio o toj večitoj igri reči koju nam poturaju ti englesko, anglosaksonski i tako dalje, naši prijatelji, tako mi imamo sad najveće prijatelje, Nemce i ostalo. I oni, recimo sad ovaj Sarmat, koji je Dejan malo pre ovako malo sakrio u svom, oni ga zovu Satan. Nije to Satana, to je Sarmat. Sarmat je zemlja baš u Ukrajini, to je srpska zemlja koja je nekad bila tako. Pa onda, recimo kad idete tamo pa piše Zapadna Srbija. Pa nije Zapadna Srbija, nego Zapad Srbije. Velika je razlika između Zapada Srbije i Zapadne Srbije. Velika je razlika između Vojske Srbije i Srpske vojske. Nama je ostala od institucija samo Srpska fabrika stakla i Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd. Hvala vam, ako ima neko pita nešto, gospodina Dušana, ako ne, onda posle ćemo malo se podružimo da pričamo dalje, njih možete normalno, kao što sam rekao. Izvolite, pitajte. Stojim na raspolaganju, naravno. Pitajte šta god hoće. Došao. Izvolite. Ja ne bih da pitam, već bih nešto da kažem. Izvolite, Siniša. Ako mi daš dozvolu, da se pre svega obratim uvaženom društvu ispred nas, a onda i svim ovde prisutnim ljudima koji sede iza mene. Za razliku od tebe koji se ne sećaš kad si upoznao gospodina Devića, ja ovde pred svima vama uz puno svedoka mogu da potvrdim da smo prijatelji više od 60 godina. Ja sam došao prvo da ga pozdravim, a onda da i svima vama istaknem deo talenta koji je imao i koji u svom vladalačkom životu nije uspeo da iskoristi do kraja upravo zbog toga što je bio pametniji od toga. To što je bio pametniji od toga zove se fudbal, iako je to njegova najveća ljubav bila. Dakle, daleko veća ljubav nego što su avioni. Mi smo igrali u istom timu. Taj tim se zvao OFK Beograd. To je bio tim koji je bio treći po svojoj snazi, reputaciji i značaju u Beogradu. Posle Crvene zvezde, posle Partizana, odmah je došao i OFK Beograd. Nas dvojica smo istovremeno i zajednički bili vaspitavani u tom klubu da budemo pre svega dobri drugovi, da budemo pre svega dobri saradnici i na kraju da ispadnemo i budemo dobri ljudi. Jedino što nismo imali zajedničko on i ja, bilo je to što je on voleo visine, a ja sam voleo da idem po putu, rano, bez toga da se dižem u visine. Bata Deva, kako ga ja sada zovem, a mi smo inače i venčani kumovi, bio je odličan fudbaler. Bio je toliko dobar da je mnoge fudbalere promenio, da su mnogi fudbaleri zbog njega promenili sportsku disciplinu, jer pored njega malo ko da je mogao da prođe. A udarac se takav imao i desnom i levom nogom da je trojicu golmana poslao u prevremenu penziju. Da
Dakle, ja mom drugu pre svega čestitam na ovoj divnoj knjizi. Ja kao bivši novinar želim da istaknem da nastavi i dalje to da radi. Ne možda kao gospodin Dejan Lučić, koji je legendarni pisac, svakako, ali u kategoriji svojih mogućnosti, svojih vremena i svojih tema, da nastavi pa da se opet nekom drugom prilikom susretnemo i da pričamo o njegovoj trećoj knjizi, a koje sam ja dobro izbrojala. Svako dobro, moje Batademice, i još jedan gol, daj desno mnogo mladu. Ima još neko nešto? Pa ja imam sugestiju, možda neki citat ako, koji se njemu dopadne ili, ili nasumice, prosto da vidim kako izgleda po pisanju vaš. Ja se nisam čuo. Citat iz knjige, ako možete da odvojite, da pročitate nešto. Bilo šta? Šta ti rekao Anđelo? Mogu ja da predložim? Mogu ja da predložim? Meni suze izgledao citat kada govori o kosovskom boju, Japancu i Irancu. I Japanac i Iranac plaču, a i ja zaplakao se njima. A odlično tajna. Zato što su Iranci isto što i Srbi, a Japanci su u osnovi narod Ainu, koji se izmešao sa izbjeglicama iz Koreje. I recimo, znate kako se na japanskom kaže baba? Nana. Znate, te izrazi vezani za stočarstvo, ishranu i rad su srpski u korenu. I to su stare srpske reči koje prepoznajete recimo iz Dalmacije. Znači, ne koriste se u Šumadiji za nešto za, recimo, za jarca, kozu, magarca, nešto, za samaru, nešto u tom smislu. Ove, i to je ista šifra. Jer Bushido kodeks je u stvari kodeks srpskih vitezova u kosovskom boju, despota Stefana Lazarevića, kome kada ih pobedio mongolski car, kao prosto samo srpski vitezovi ne pušti, Tamerlan, je tako? To možete da naći, da je 159. A ove se to seče i glavu. A Srbima kaže, svaka čast, idite kući se. Počitajte, evo ja, a ne moram da ga stepio, tako? Ne moraš. Ti si više kako jesi li tu, brate, sve dijaloga njegovih, kaže, kao da si nekuda odlutao, ponovo me je stvarno svratio bez mog novog prijatelja. Vidim ti očima neku tugu, ali bez je rešeno. Hoću da znaš da si ti od sada moj brat i da možeš od mene da tražiš šta hoćeš. To je njegov brat, Lenin. Je tako? Ako se ne varam. Po tim nadvijekom poznat, ali mu je omogućio put u Sibir i susret sa duhom. Vidovitim čovjekom koji je bio velike smetnje, tom prvom čovjeku koji je bio na čelu jedanješnjih igrača iz Senke. Kaže, blago sam se nasvešio i rekao da on ne može da pomogne meni, ali da njegov narod može da pomogne ovom narodu, da se izborimo sa strašnom nepravdom sa kojom smo suočeni. Zašto smo mi Sloveni, pravoslavna braća razjedinjeni, zašto nemamo zajedničku politiku i zajednički nastup? Svi bi morali mnogo ozbiljnije da računaju na nas i da se u skladu sa tim ponašaju. Pitanje sam postavio i njima dvojici, a i samo sebi. Lenin je malo, to je njegov prijatelj Lenin, ne mislite na onoga, je malo prigušio svoj glas i tiho progovorio. Vidi, brate, sposobio sam ti jednu knjigu, nakon koje će ti mnoge stvari biti jasnije. To je mala knjižica iz koje ćeš moći da vidiš kako su planirani događaji, čisto svedoci i mi, koji kako se ti planovi realizuju, ko stoji iza velikih svjetskih događanja i ko je iz duboke tame vuče konce. Na njegovo neskriveno iznenađenje, pre bi se moglo reći za prepošćenje, napomenuo sam da se mora da se radi o protokolima sionskih mudraca. Morao sam da ga ubeđujem da sam knjigu kupio kod uličnog prodavca u jednoj maloj varošići u Srbiji. Istina je da na koricama knjige pisalo da je zabranjena, ali knjiga je bila u javnoj prodaji i dostupna, jer svima koji su zainteresovani za nju. E, pa lepo, bratac. Video si tu da su ta 24 protokola sadržani svi planovi za usvajanje sveta i uspostavljanje svetske dominacije te grupe krvopija. Mogu oni da govore šta hoće, da izvišljaju priče, kako im je knjiga podmetnuta, ali svaki čovek koji je spreman da analizira događaje vrlo lako može da se uveri da se sve dešava onako kako su oni planirali. Sećaš se da na kraju knjige da spisak ljudi koji sada vladaju Rusijom. Sećam se Lenina. Sećam se dobro, ali to se odnosi na 1920. godinu. Sećam se čak cifara koje kažu.
80% rukovodećih kadrova su bili Jevreji u Oktobarskoj revoluciji, 16% Nemci, Jermeni, Litvanci, a da su samo 4% bili Rusi. Nisam prestao da zaprepašćujem manjinu, to je znači sve to znao. A onda je došao red i na mene da budem zgran. Pa zar misliš da je dana situacija drugačija? Propušta, što je to je manjinu? Pa proanalizirati samo Jelcina i njegovo okruženje. Da li bi da li treba ti kažem da je ministar inostranih poslova ako zirjem njihov čovjek koji krajnje perfidno vuče konce? Mogu da ti navrojim još koliko god hoćeš njihovih imena. Zamislili smo se i više nismo ni primjesivali Vanjino prisustvo.